Niče je objavio da je Bog mrtav. Da. I da je novi Bog zapravo čovjek. Jeste. Današnjim vremenima, da li je Bog zaista mrtav, barem na jednom delu planete ili jednom delu čovječanstva? Bog je živ, Niče je mrtav. Ne, Bog nije mrtav nigde, nego smo mi mrtvi za Boga. To je kao kada kažeš da li ima vazduha negde, negde se ljudi guše. Pa da, ima da se ljudi guše, a to ne zato što nema vazduha, ne zato što su se razboleli. Tako i čovečanstvo se razbolelo i smatra da je Bog mrtav i da je čovjek živ. Ali i Niče je i tekako smatra da ima Boga, ali ne ovog biblijskog, nego Dionisija. Dionizijske, Dionisa, Boga Dionisa, on je propovedao Boga intoksikacije, Boga ekstaze, Boga, u stvari, Boga Satana. Tako da nije on uopšte tako, neki ga brane, kaže, zato što on je to, kao čovečanstvo je ubilo Boga, pa on kaže Bog je mrtav. Ne, nije, on ga je ubio sistematski, on je bio bogoboran, on je i tekako bio mrzitelj hrišćanstva, apostola Pavla i tako dalje. Ali negde je on kao izuzetno širok duh i dubok video propast modernog čoveka, ali on je zaista bio na tom jednom kardinalnom prelazu iz tog starog u novo doba, znači iz 19. u 20. vek, i prepoznao je negde. To mu je zaista velika veličina, nije ume da to prevaziđe, nije mogu da se vrati. Ali je dosta toga rekao istinito i mi treba da se potrudimo da mi oživimo za Boga, jer Bog je živ svuda, a generalno gledano na svetu danas zaista deluje kao da na čitavim kontinentima zapravo izgleda kao da je Bog umro i da ljudi žive tako da se dave i da se guše u nekom bezbožju, što je istina. Evo, ne znam da sam pomenuo, ali pomenut ću sad nešto, videh. Da, to rekao sam, da taj homoseksualizam, te promjene polova i svega toga, vidiš u stvari koliko je čovjek nezadovoljan sa sobom i smatra da ako promeni pol, da će to rešiti njegove probleme. Evo, recimo, ovaj mučenik, Ilonov sin, koji je promenio pol u žensku, i sad on misli u svojoj zabludi, u svojoj paranoji, da će sada, ako postao žensko, da će mu se... Ne! On, kao jedan mladi Amerikanac, prebogat, sit svega, a gladan Boga, a toga nije svestan, njegova duša je... do vriska gladna Boga. I on je duboko nesrećan. Kao što su mnogi ti, kao što je bio Michael Jackson, recimo, u totalnom ludilu. On je na kraju spavao u nekom inkubatoru, bojeći se bakterija, mikroba, svega. Jer kad nemaš Boga, ti se svega plašiš. I kad čovjek dođe u jedno tako teško psihičko stanje, on ne zna više šta će sa sobom. I onda dolazi demon i kaže, eto, izlazi u promjeni pola. Kakve je to veze ima? Kakve je veze ima? Pa ko da žensko biće nema svoje probleme? I oni se svi varaju. To se danas ne govori u javnosti, ali ogroman broj, pošto je mnogo veći naravno broj muškaraca koji prešli u ženski pol nego žena u muški pol, ogroman broj njih posle 10, 15, 20 godina su duboko nesrećni i izvršavaju samoubistva, jer su shvatili da ništa time nisu rešili. Kakve veze ima promjena pola? Kakve veze ima žena kao takva? Ona isto ljudsko biće koje je potreban Bog. Nije žena sama po sebi nešto radosno i sveto. To je to, kada Boga nema, onda mi nalazimo takvu utehu u nekim pogrešnim stvarima i zapravo samo tonemo dublje u nesreću.